Dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Ovo se vodi kao ulica, ali tako, Bešta sa kolovoz? Vodi se Knjaževačka. Da. Adresa je Knjaževačka? Knjaževačka 92. Da. I vi plaćate? Sve komunalije plaćam. Znači, imamo te... Sve komunalije plaćate, imate vodu, imate... Vodu smo sami doveli, struju smo sami doveli, komunalije plaćamo, redovne tako. Kanalizacija sve? Kanalizacija nema, stigla je na 100 metra od nas. Kanalizacija nema? Nema. Nemate trotoar? Trotoar nema. Nemate uličnu rasvetu? Ulična rasveta, ja ju čekam 40 godina. Pa jeste pokušavali nešto? Pokušavali smo i slali smo dopisi, bit će nekada. Kome ste pisali? Slali smo komunalce. Komunalac, dobro, znači ja da sad filozofiram, pitaću, ali komunalac nije za to. Slali smo i u opštinu, pa su ni prebacili u komunalca. Je li tako? Tako je. Komunalac popravlja svetiljke, ne postavlja nove. Dobro, tako da... smo prvo u opštini, pa u komunalca. I koliko rekao ste, živite vi ovde? U nas ovde da se prebrojimo. Koliko... Kako ste se doselili? Evo... Koje godine je kuća? Ja sam od 84. ovde. I sve za kuću, sve dažbine redovno? Sve. Vama je jedino dobro kad ide neko auto pa osvetli, ali s druge strane vam i smeta. Šta su ovi pioniri, ono sinoć iz noćnih smenu, ne možda dođe, mora da idemo da se sritamo od rampu, no vamo nemamo nikakvu ulicu. Uveče kad se vraćate s posla? Nema. Ja mogu da kažem da sam odrasla ovde. Dobro. Znači išla sam u osnovnu školu Dušan Radović, pešaka, nekad je bilo prevoze, sad nakon toga nije. I uvek smo imali problema sa tim da prosto odemo do škole i da se vratimo, da to bude bezbedno. I uvek je to bilo manje ili više u strahu. Čekanje. Ja sam pravnica po struci, obraćala sam se više puta nadležnim organima, međutim nije bilo rešenje za naše probleme. Odgovor je bilo da to nije bilo predviđeno budžetom grada, tako da u suštini još uvek nema rešenja. Prošle godine je izgrađena ova deonica, stavljen je nov asfalt, sa strane imamo kanale koji nisu rešeni. Koliko znam, sama deonica nije puštena u... Da, zvanično ne. Nije zvanično puštena, pošto fale još neki... još neki radovi koji čekaju od prošle godine. Da, tamo treba se, da onaj potporni zid, da. Tako je. Ovde nema trotoara, nema osvetljenja i sasvim je nebezbedno i za nas odrasle, a kamoli za malu decu. Tako da apelujem na nadležne da uzmu u obzir i ovu ulicu. Gde živi dosta dece, živi ovde... U svakoj kući ima. U svakoj kući ima, barem po jedno, dvoje dece, mali, znači... I djeca kao i vi nekada peške do škole ili ih voze roditelji? Pa, to kako, znači moraju da se snađu. Ja trenutno ne živim ovde, ja sam udata u grad, ali tu sam odrasla, znači puni 30 godina. Dobro, i ovo je grad. Samo mi recite, ili vi ili gospodin, vi imate sve papire, građevinsku dozvolu, ispunjavate sve uslove da živite ovde. Da, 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 da. Prema tome, ako su vam dali papire, onda vi ste deo grada. Ako su nam doneli kontener. Mi imamo od skoro do aprila meseca, nisu bili postavljeni kontejneri. 28. aprila je dostavljeni kontejner, tako da plaćamo i komunalne usluge redovno. Sve plaćate? Da, maltene, mi smo... Kao u gradu sve. Kao u gradu, samo što nemamo baš uslove kao u gradu. Vi ste kao u gradu, a niste u gradu. Niste.